Savuyor. Ne suçlusun? 7. I 5. Ja sam njom, pokojte se. Ha? Sad ti popočinje. Ovo mi liči na kraću, možda je držala, možda je držala trafiku. Držala trafiku. A je Mira što je radila kod nje? Uvažno. Dobar dan. Miro, što se namunjila te naočare. Znaš koga Mira liči? Na Jagodu Beko, što je vodila ono emisiju Radi sam. Jagoda na Beko. Pa i na Miru Marković, dok je bila mlada. Na Miru Marković, dok je bila mlađa. I na Miru Marković, zove to. Samo ti špari Sloba. Sam tu sam da. Ja. I prezime Milošević, Fejman. Ivan Milošević, Sloba, Sloba Milošević. Sloba Milošević, Sloba. Kako se oni venčaju, onda možeš. No, ja sam izašao odavljeno. Ja ću podaziti moj ime. Ti uzmi kockar kad se razvedeš. Ili ti njegov pregled. Da. Ona je pogledala. Sloba kocka. Da. Ja ću Radanje. Hvala Bogu. Radanje. Da, ja ću. A što uzmiš u ovom ime? Lagano da se prezivam. A gdje se ono sve izađe dalje? Čokaj, ja. Pa da. Šta? Kraj se. Ovo rastavljamo se danas. Da, ovo je posljednji put da se pod istim krovom. Mnogo toga prošla sam i vidi dok je došla sam u radionicu i ja pošla sam. Ej, ti ideš da se tuširaš? Koliko planiraš dugo? Sam? E, ja ću posle tebe. Luna je se završila? To, zove mene posle tebe, ja ulećem. Meni treba 2 minuta. Ne perem kosu. Pošto sam uvijam. Sve meni budi. Što kaže Miljana Kulić, psi laju, karavani prolaze. Uf, navidom ću. Bolji dan i posle zadruge nam dolaze. Gde si, care? Se kad to me vodi... Ti je ovo veš napoliš te poks... Neko poksili da pere. Ne, to je za bacanje. Ne, to je domaćica. Mina, to je... Ne, to je domaćica poksila. Ovo je tamo Miljanino na štriku, ovo je za bacanje. Nadeš gdje je ostalo pokisela. Pokisela i preskočila kafe i mislim samo će se oprati. Ja je vraćam Vuko za nogovicu koji speri, onaj veš. Pa idi. I ovaj puder možeš da obrišiš mana, plaša mana. Košulj preko. To je, šta ti bude u ruci? Pa se mi ko mučenici ne prodaš. Šta li nam se sprema kao? Šta li nam se sprema kao? Paš. Ko zatko je? Kad je kod mene kući bila svinjokolja pa vidim kroz prozor. Da. I onda kad počne da skiči pras, ja pobeću. Da, meni je uvijek bilo žao piču. Ima. Česti dan. Prvi pozor. Sar? Duhova. Ja ću, bre. Svi su zatvoreni, samo ovaj. Ej, koji ću biti? Kako smo rekli? A zavese smijemo pomeriti, šta? Upamati. Eventualno možemo se izrotirati. Šta? 12.11. Ma ja. Nemoj da skačeš, aha, jer to će skačeš. Prvi idemo Mića, ja. O, sad bi valjalo odspavati na 3 sata. Ali nema vreme. Mogu bi nešto jebati. Šta im u ponuzi? Alo bre, ima li neka cicorajka? Za stiska. Ja
žuta, žuta, blagodat. Molim, bre.